Che si vidi, però nenormalno. Čekaj, ovo je se vikat siromašno jadenje, samo da znajte. Pozdrav video, ja sam Nikix, dobro je ovdje ponovio deneska, što pravi deneska, gotovime so Nikix, koji nas so Nikix. Prvo pozdrav do ovoj čovjek, ako sašli da se pozdravim stavno intereso, hashtag Nikixem, nekakva familija, vo ohrin, aj poširo. Kubete majici na kids.shop, ušte malce. Kaj je tvoja, kaj je tvoja? Kaj? O, fušara, neka, teška fušara. Oj, da smiješ. Nema menom sa zine. Znači, ovi kifli redi me viršli, viršlite kaj ni zela, stavljaju. Dolu. Kaj se viršli. Što ti je? Znači, dio me viršlo. Evo hejt, zova... Dio me susam. Što ti Dio je? me kečo. Dio me majonez, puknju za skršio tako da, daj. Znači, a kaj je tavčeto? Znači, da je viršli ova. Nemojte da hetate, nek nima čo daje stvarno, nije saka me bio, Nije ga ime poslije. nije ovo poslega kako go ja ime. Kego ja i to. Janske go jadam. Taka, da, sagate su I poslije video ovo kego je. Čekaj, tavčeto, kaj mi je tavčeto? Tav će to nagradit će to. Što Čekaj more, reći go, hot dog ne sapre ta treji stvari me prišljive. Aha, Da. a bi jaki isprža zine. Bareni. Ajde ke probam jedna ispržena, ke napravim, sagate su sok da ispržime? Su sok. Pije more. Su sok ke turime da pržime. Sagate? Ja za ovaj sok nemam da pijem, ovo je pržica sok. Da pravime kako kispani. Što mislite? Ja sagam varena, ja ne sagam. Ca. Ej, što mu je re? Puči. Ma, ja se nego jadam, ovo ja se otkažem. Ja se otkažem. Jake go jadam, ne se zakirajte. 10 vršnike stalo. Glata si ja tu, kad ja svarim. Ajde, stavljaj, ajde seći kuvaru moj. Seći moraš, a maj polji. Ja sam ovdje samo asistent da mu kažem što kako. Možete tako. Donirajte za viršli. A čekaj, ovo se ovako da pravime. Prati, ovdje ne znam od kaj se od nekoja firma se... Daj mi nož. Na, ajde. Hva! Ej, nambe, pa nekave ti ne si ni stabilen. Viršlite gi stavih me da se prže, da se varet, da se prže na 45 stepeni. Voda, daj voda, drži se. Te go isturi me sad. Se go isturi. Se go kako blizu do mene. Nemoj! Ej! Che si vidi, dobro, nenormalno. Dale! Me znajem da ih nešto sada da napravite. Se ovo na Ti nikakske to ovo. već ništa. Nije samo... Samo nije Što ne. za pilepčina, mora? Samo nije Lepčinava ne se od se zavčera, more. Čekaj, Nije da zvane, ja- da mi taze se. Ak bi od začera uboga se seća. Prati, ja sam gi sećam. Abi ne taka be. Od Ja sveg sam gde gi go sećam, sećiš. Ja sam gi sećam, ja se uboga sećam. A ova Nikix seći da ne volja se gde. Nikik zvljeg vi to davljen po televizor si istur vidvala. Eto, evo kako presjećajeva. To stavlja, kje si go vidio. Nije, ide na drugu loša se ga snimio. Bukvalno. Evo go, vidiš u ovu se go. Ove živite ja ime, samo da znajte. Ove ki presečime vaka Aha. i pojke ke dojdet. Što? Ovi je vaka da ki presečime. Kao ki preseć. I mali viršli samo. I evo ja za mene. A ove je 2v3. Što? Ostaj go ta samo jedna za nego, nega. Od ovdje. A? Čekaj, kao da usjećam naj... E, ona crcat. Ona crcat? Neka crcat. Oša! Ovo je random sašta koliko neki ne zasluži, mi rasipa televizorno. Ovo, na primjer, može da se razdeli dvaka i jedno malo višnike stavimo, a ovo drugo i pogolema. Bubo taka, brate, što ovaka rasparčenike gajme. A vidi kaj mene što muzije. O, A to i sve sećaš. ja kasno da vidim. Samo malo se na blagom ovije mame. Probaj. Na šta move? Blago. Na blaga duša? Aj probaj blagi sa ovije. Najseriozno. Ima izgrašeno. Ne, ti se blagi? Ti, ja nemaš vkus.
Aj probaj ova. I sve go cijelo. Ой, ціло го смазна. Sve jajt. Да се знаете кај јаде луѓе овде. Da se napijeme od sokića. Готови се виршлите? Да, бе, чекай. Ej, zašto ja snimam? Čekaj. I čekaj ti ga razmatam umor. Милина. Така, да, готови се виршлите. Значи не сте свесни. Реди. Еј, Aj be druže, šo ti... I ti varena всяке да kasniš. Полубо беа пържени, убо ја рече. убо реков. Zbruži gi se. Ме покапи, грешен. Мизгоре, ти имам по панката. Мизгоре, ми не, стави ги овде си те виршли и после оно му ке ги радио. A zašto moja to onda neka? Ja sam opet jajan. Ти си антвоен. Ај, шо ми кажеш бака ово да пресече? Presaj ti go be. А, шо ми? Presaj ti go. Повук ви. Puvuk, bit. Ова субо ке го јајм. Još ki se opresi, čemu je ovako? Ej! Aj na zdravje! Moj počna da je tu. Oj, kečap zesi, bar. Шо, начинат? Znači, Не знам. Не знам, знај па ја заживито. Ова лепче. ovo je ko hot dog. Ко вика? Чекај, ова ќе се викат сиромашно јадење, само да знаете. Не, кој е сиромаш? Добро, сега некој нема ни вакво, така? Ова не. A, Ова? a ruža.